Maja Marinković danas slavi rođendan u dubiozi. Ona je počela sa čitanjem rođendanskih čestitki. Majo sine, ljubavi tatina, volim te najviše na svetu, želim ti samo zdravlje, ti si bog i batina, princeza tatina, uz tebe sam šta god da se desi. Imaš porodicu, nemaš kome da se pravdaš, uradila si sve zato što su obe strane tako htele. Stan je kupljen i uplaćen ti je put na Kubu, kad izađeš i zato napred do krune, rekla je Maja. Majo, budi mi vesela i hrabra, ti si moje neustrašiva devojka, zato si trebala da ostaneš sama do kraja. Molim te, pripazi na ponašanje. Voli te mama. Jao, vidite šta mi je Stanija poslala, tortu. Hvala puno, drugarice moja, rekla je Maja. Da li će Maja poslušati majku i pripaziti na ponašanje, ostaje nam da ispratimo.